of Sebera Kayub. Od istoka ka zapadu, kanjonima i rekama, planinama i jezerima. Vraćamo se našim korenima i prirodnim potom sebi. Ja sam Miša Pajić, a ovo su moje priče sa vode. I kako to obično biva, po dolasku na neku novu i meni nepoznatu vodu, uvek žurim da što pre zabacim. Ali red se mora poštovati. Prvo krećem sa pripremom hrane kako bi svaka čestica imala dovoljno vremena da ravnomerno poprimi potrebnu količinu vode. U praškastu hranu dodao sam nešto i peleta. One će biti odlične kao konkretan zalogaj ribi na mom spotu. Svako je imao svoj zadatak. Pavel i ja smo pripremali opremu za početak ribolova, dok je naš domaćin Jan počeo sa pripremama za jedan stvarno izvrstan doručak. Pozdrav kolege ribolovci. Evo danas se nalazimo na jednoj vrlo zanimljivoj vodi. Inače volim da predstavljam vode kao što je ova. Nisam, da budem iskren, uopšte znao za nju. Pozvao me Pavel da dođem na jedno jezero, malo jezerce, ali možda i nije tako malo jezerce, koje se nalazi u mestu Pivnicama. Pa Pavel, kako si uopšte došao na ideju da nas pozoveš i otkud poznaješ Janka? Pa, Janka poznajem, pa dosta dugo, nemam pojma, jedno 15-20 godina možda se znamo. Pošto je imao ovo jezero i pričali smo nešto kao, hteo bi sad kao ponovo da se peca tu, znaš. Rekao, ajde da mu pomognem, pošto smo jako, jako dobri, pa sam, zato sam vas pozvao i sreli smo se u Silbašu. Inače ti si ribolovac? Ribolovac sam, od kad znam za sebe, čim sam se rodio, sa štapom sam se rodio izgleda. Kojom tehnikom peca, šta najviše voliš da... Pa, inače sam sportski ribolovac, pecam na plovak, štek, najviše na štek, bolonjez, meč i ovo, feeder. Ranije sam pecao i sa parabolicima, šaransko pecanje, ono znači, i to je to. Janko, kako je ovo nastalo? Pa ovo je bila nekad jama koja se koristila za vađenje gline, za ove stare kuće od naboja. I onda je stojalo prazno, počela je tu već skoro i da bude otpadna jama, svako je svašta iznosio. Tražili smo od mesne zajednice da se to dobije na održavanje, za uzgoj ribe, ribolova i tako. I onda sam osmislio da napravim da to sredim za neki komercijalni ribolov, da bude, da mogu da dođu ljudi. Pristup je jako lepo ovamo da se dođe. Posadio sam mnogo drva, napravio na izgledu, odmah to sam radio. Ovdje se vidi da je hladovina. Hladovina znači kišobran, suncobran i broli i bivi, to samo treba u slučaju kiša. Tako da moram da radim dva posla, pa je jedno 5 godina ovo stojalo tako, samo za prijatelje da pecim. I sad smatram tako da je vreme da krenem polako malo sa tim komercijalnim ribolovom, gde mogu da vataju lepo meleza, babušku. Ima lepi babuški, čak što više i do 2 kilograma, ima šarana, amura. I ono što je najbitnije, linjak. Linjak, smuć. Iako je na izgled malo jezero, koliko, ono je površine, ja bih rekao sigurno hektar. Hektar i nešto jeste, znači dužine je 237 metara, prosječna širina 90, tako da nije ni malo. Znači ima 9 šaranskih mesta po 20, od 27, 28... metara širine, znači da baš nije... Komforno, znači svaki ribolovac ima komfor. Komfor, onda što se tiče jezera. Jezero je, svi govore uvijek za ova veštačka jezera što su napravljene, imaju neke dubine,
Ovo ima jako lepu dubinu, od metar i po do 2,5 metra. Od prilike, po tvojoj slobodnoj proceni, koliko ima ovde glava i kako si ti uopšte došao do ribljeg fonda? Kako je došlo do... Vidite, ovako. Znači, ribu sam uzeo iz Apatine, iz Bogojeva Matice, još 2004. godine. Uzeo sam 2006. 7. 8. godine od Darka Kenđela, poznatog proizvođača Amurske mlađe, uzeo sam Amura, znači pustio sam tada od nekih 30 grama, oko 1000 više glava, 1000-1200 glava. Da, i sad je ta mlađ konačno, da kažemo, porasla i došla u tu neku veličinu, lovnu veličinu, da kažem, da je vreme da se jezer otvori i tu su sad primjerci od 5 plus kilograma. Mogu reći da ovde prosek, što je, mislim, za ovu sad vodi i bez nekog laganja, znači prosek tu oko 5 kila, to je jako lep prosek. To je idealna voda, idealna, tako. Lep prosek, težim ja ka većem proseku, ali dobro, polako. Vremenom. Dobili smo ove osnovne informacije i još jedno vrlo, vrlo po meni važno pitanje za Pavela, a ujedno i za Janka je, da iako je ova voda, da kažemo, relativno mala u odnosu na neku divljinu. Pa dobro, da. I da je ovo jezer. Ovde nema ili ima terpana. Nema, ne, daj Bože. To je vrlo bitno danas ribolovcima koji planiraju doći. Nisi me to trebao pitati. To je ujedno bilo i moje pitanje. Jer ako, znači, ima ga. Ima ga u ogromnim količinama. Nema, nemoj mi to raditi. To je napast koja pravi ozbiljne probleme. Da. Ništa, Pavel, ja ćemo te sad ostaviti da završiš ovo što si počeo s ovim seckanjem. A mi došmo da uhvatimo tog nekog šarana ili amura ili nekog meleza babušku, odnosno da vidimo šta to ima u ovoj vodi. A kao što rekoh, ostavljamo te da završiš ovo što si počeo. Tako je. Ajde, idemo nas dvojica. Ajde, bistro parate. Evo, Pavel, ja smo malo izmarkirali teren. Po rečima Janka, bilo bi najbolje da pecamo tamo pod onom obalom, tako smo i odradili. Znači, moj desni štap je tamo pod onom desnom vrbom, pod ovom vrbom, ali sa njene desne strane, dok sam levim izašao malo nekih metar i po možda od te vrbe, jer tu sam i primetio neku aktivnost ribe koja je bila, aktivnost ribe nije bila u samoj obali, već na tih neki metar i po od vrbe. Pošto nam je hrana slatkasta, krenut ćemo sa aromom divlje ruže. Evo na drugi štap, za početak ću da stavim aromu ananasa, a kao prihranu, odnosno hranu, ću da koristim tigrovo brašno, odnosno tiger nut, jer plašim se da će me na ovo slatko malo više zezati babuška, dok na ovo neko, hajde da kažem, neutralno, treba bi pre da dođe neki šarko. Sad vidjet ćemo, tek krećemo, pa ćemo vidjeti u toku dana šta će to dati bolji rezultat. Na jezerima površine kao što je ovo u pivnicama, odlično je kada dva ribolovca sede jedan kraj drugog, a imaju potpuno dve različite taktike, baš kao Pavel i ja. Na desnom štapu imam bačeno M1, a na levom štapu je strawberry lotus. Od Melega, vidit ćemo kako će biti. Ubrzo posle početnog hranjenja imao sam i prvi udarac. Na udici se našao baš lep primjerak babuške. Iako wafters imaju poprilično jaku aromu, Pavel je odlučio da ih dodatno nadipuje, ne bi li što pre privukao ribu na svoj mamac. Pošto smo doručkovali
odradili početno hranjenje, krenuli smo i sa ribolovom. Vreme se malo promenilo, malo se razvedrilo, ali je samim tim i vetar počeo da duva, što smo i očekivali, jeli, što je bilo prognozirano. Za sada, da budem iskren, nisam neki optimista. Imam jednu babušku, imam učestale neke sitne trzajčiće. To je verovatno babuškica, ali hvata za bujilu, ne može da uhvati udicu sa mamcem. Za to vreme Pavel je već imao dve ribe, odnosno dve babuške. Lepo je što ih ima i pecanje se svodi na neku aktivnost, ima aktivnosti. Momci pored nas koji pecaju, da kažem, u ovom drugom delu jezera, odnosno uz samu onu trsku, mnogo bolje danas prolaze nego mi. Imali su nekoliko šarančića koji jesu bili sitniji, ali su šarančići. Dok Pavel i ja se mučimo sa ovim trzajevima, oni uspješno vade babuške. Sad ću još jednom dva puta da zabacim, još 10-15 minuta, pa idem do momaka da vidim da li se njihova taktika nešto značajnije razlikuje od naše. Možda da ukrademo i neki savjet od njih, da vidimo kakva je to dobitna kombinacija na kojoj oni dobijaju ribu. Dok smo se Pavel i ja trudili da uhvatimo neku ribu, Janko je išao na sigurno, odnosno počeo je sa spremanjem svog specijaliteta. Ubrzo se javila i sljedeća riba. Kako kod mene, tako i kod Pavela. Hajde malo da odemo do Baneta i do Luke, da vidimo kakva je situacija kod njih. Bane, šta kažeš? Pa evo ide ovaj krupnija malo babuška, ide uzimala je malo aktivnije. U ranijim satima, sad kako je sunce izašlo, malo je kao da je malo zatiče, uzima i sad, ali dosta pipavija. Ima nekih dešavanja, mada bolje je bilo jutros. Reci mi, jesi ti prvi put na ovoj vodi? Ne, dolazim ja ovdje često. Dolaziš često? Da. Jesi imao nešto krupnije ribe ranije? Pa bilo je, da. Bilo je šarana, bilo je amura dosta krupnog. Pa krupnog, tako do 8-9 kg. Reci mi, vidim da pecaš otprilike na pola vode. Jel to ista situacija tako i sa ovim štapovima? Jesi tu na pola vode ili si tamo pod obalom? Ne, baš pod obalom. Znači za krupniju ribu ipak gađaš onu obalu. Mislim da se tamo hrani, tamo se i kreće. I tako nekih 30 cm od obale, u baš onom hladu. Tu najviše uzimam. Reci mi, jel ima nešto specifično što se tiče mamaca, hrane i... Tako dalje, šta bi preporučio? Tvar, recimo sad u ovom momentu bira voće najviše. Konkretno ananas i sitniju bojilu. Ništa preko 9 mm nisam stavljao. Babuška ide tu tako. I isto potpuno na ananas. U ponedeljak smo pecali, recimo tad je uzimala ružu, divlju ružu. Isto sitnu bojilu. Dobro, ajde Luke da vidim šta Luka kaže. Luka, kakva je situacija kod tebe od jutra? Pa, dobro. Dobro? Zadovoljan sam, da. Babuške rade? Da, krupnija, baš fino radi. Sad u posljednje vreme nešto... Usporila malo, kako je sunce izašlo. Pa, malo da odmori i ona. Sad će valjda opet. Ja koliko sam čuo od vlasnika, ovdje su zabranjeni živi mamci, jel' tako? Da. Znači, pretpostavljam da i ti pecaš na neke wafterse, mini bojilice i tako dalje, jel' da? Manje bojile, da. Je li ima nešto što bi ti preporučio za razliku od Baneta? Šta je tvoj favorit bojila? Pa, ja isto... Odnosno aroma, da kažem. Ananas isto, koji je on. Ananas? Da. Prošli put, na primjer, kad je bilo ovako vreme, kad je sunce izašlo, luk je htjelo. Beli luk.
pa ćemo sad probati i to. Možda krenu. Hrana? Hrana. Slatkasto nešto, isto. Pa isto nešto voćno, da ne da. Znam tačno šta je. Ovdje ima koliko ja vidim. Ali ima svašta i kukuruza. Ima svašta i uljane repice i konoplje i kukuruza da, da, da. I čak i ovo keks neki u boji ili tako nešto. A reci ti mi meso i to jeste probavali uopšte ili? Pa jesmo, ali nije dalo neki rezultat. Nije? Nije, nije. Ti je za razliku od Baneta, si na jednom feederu, a? Ne. Ostao veran dovoljno, jednom feederu, dovoljno. Uživanje, jel tako? Da, da. I tu si bacaš u Ustarsku. Pa tamo uz obalu, da, da. Nedugo nakon našeg razgovora, Bane je uspio da uhvati jednu od najlepših riba naših voda, linjaka, koga je brže bolje neoštećenog vratio u vodu. Prilikom izgradnje jezera Janko je na sve mislio. U toku leta, kada su visoke temperature, potrebno je obezbediti dovoljnu količinu vode kao i kiseonika ribi. Za to se brinu bunari koje je Janko iskopao u neposrednoj blizini jezera. Nakon nekoliko sati ribolova, osim onih nekoliko uhvaćenih babuškica, nemamo nikakvih dešavanja. Da li ćemo uspjeti nešto da uradimo do kraja dana, stvarno ne znam. Nešto mi ne obećava situacija. Ovo sunce kako je krenulo i razbilo ove oblake, primijetili smo da se Amur digao gore, verovatno sa njim i Šaran. Da li će nastaviti riba da se hrani, da li će se ići na dno, ostaje verovatno delom i do nas da pokušamo hranom da je spustimo. Ali sve u svemu, evo na levom štapu, neki voćni miris i voćni arome, na desnom je meso, na desnom se od jutros znači ništa nije dešavalo, dok na levom one dve uhvaćene babuškice. Ono što preostaje sada da pokušam sa neutralnim aromama, odnosno da probam sa bojilicama koje nemaju nikakvu aromu, da probam da se malo poigram sa bojama. Ajde da za početak krenemo sa nekom belom bojom. Da vidimo, iako sam probao na ovom desnom štapu da stavljam neki sir i luk koje su bojilice bele boje, ali ove su bez ikakve arome, znači bit će samo hrana. I bit će ovaj mali katiščić u veličini isto tako nekih 6 do 8 mm. Pavel, šta ćemo? Za sad riba vodi. Za sad riba vodi. Da li ćemo mi prijeći u vodstvo? Nama u principu treba jedno, dve krupnije i da je pokažemo i sam. I to je to. Ali teško je izgleda doći do te krupne. Šta ti tu za mamac? Šta si stavio za mamac? Stavljam korn po papi i umačem u med. U med? Da. A je li ti hrana, osnova ti je slatka ili slana ili meso ili... Neutralna. Neutralna? Da, hrana je neutralna, a... Pa šta misliš, šta se u stvari događa? Ajde iz tvog iskustva da čuje. Pa šta se dešava? Vidio si jutros kako je bilo vreme. Menja se vreme, pritisak, nešto. Šta bi ti sad radio da pecaš teko? Šta bi radio? Da pecaš teko. Kakva bi ti sad taktika bila? Pa isto kao i ovo, mučio bi se. Šta bi radio? Nema. Nakon zaista fantastičnog ručka koji nam je Janko pripremio, napravili smo kratku pauzu, malo pročiskali u hladovini na samoj obali jezera. Nakon toga vraćamo se aktivnom ribolovu i dajemo sve od sebe ne bi li uspjeli da uhvatimo i neku krupniju ribu. Ove babuške koje smo do sada hvatali jesu zaista lepe, ali ipak smo željeli da uhvatimo i nekog šarana ili amura. Kao domaćin, ispunio je više nego što smo očekivali. Kako je završio sve svoje obaveze prema nama, Janko je odlučio da uzme štap u ruke i pridruži nam se u ribolovu. Muka živa, ali
ja mislio šaran. Ali sam se prevario. Lepa. Evo ovih posljednjih sat vremena ribolova, sam sumrak, izgleda da se ipak malo vremenska situacija popravila. Baš je prijatnije na polju i evidentno da je pritisak malo pao, tako da se javila ova jedna baš lepa babuška. Nije to naravno neki ulov, ali u odnosu na današnji dan, gdje su bile svega 3-4 babuške kod nas, dvojice, ovo je odlično za sada. Tako da, ajde, još ovo malo ostaje, promijenio sam i mamce, došao sam sa slatkog na meso, sad sam na M1, a ovdje sam na jagodi. Ta babuška konkretno se javila na M1, pa evo još ovo malo da vidimo da li će se možda javiti neki šaran. Pa ima jedno 2 kile, sigurno. Slušaj, mali, ne mali, najveći danas. Lepa udica, bez kontra kukice, odmah izašla. I jedan mali, lepi brkonja. To mali, prelep jedan šaran. Baš lep. Ajde mali. I evo jedno za kraj. I to nije babuška. Šaran. Šaran. Evo, ceo dan bili smo uporni, dakle nas četvorica smo aktivno pecali, Bane, Luka, Pavel i ja. Međutim, dan baš nešto nije bio sjajan što se tiče ribolova, jesmo mi uhvatili babuški i to stvarno lepih komada, bile su ono i kilašice, par komada je bilo. Međutim, samo onaj moj šaran, ako se može nazvati to ribom vrednom pomena od nekih kilogram i pol možda, jeste lep primjerak, ali definitivno to nije reprezentativan primjerak koji može da oslika ovu vodu. Ja se nadam da ću imati priliku ponovo ovdje da dođem i da uspemo da uhvatimo neku ribu, kako nam je Janko rekao, ovdje ima značajno većih primjeraka. Ali Bože moj, to je ribolov, pa ovaj dan završavamo tako kako jeste. A do neke sljedeće priče sa vode, ja vas pozdravljam i bistro!